Dobar dan. Ovog četvrtka bavit ćemo se bodybuildingom. Naš gost je gospodin Ranko Ševo, predsjednik bodybuilding i fitness kluba Dorijan iz Vrbasa. Vi ste ostvarili značajne rezultate. Dobar dan. Prvo da pozdravim sve gledaoce TV Bačke i da se zahvalim domaćinu na ovom pozivu. Recite nam, što se tiče samog bodybuildinga, šta je to? Šta je u stvari bodybuilding? To je prikazivanje tela. Mislite na takmičarski bodybuilding? Ne mislim, nego na uopšte, znači pa imate... kao sportsku disciplinu. Da, znači, da. Bodybuilding je šta? Koliko traje jedan proces? Znači, proces... Ja bih to rekao, možda proizvodnja, ali vi se možda ne slažete sa mnom u, recimo, pravljenju šampiona. Znate kako, matematika je egzaktna nauka, ona će dokazati šta i kako. Međutim, kako privući mlade ovom vašem sportu? Mnogi misle da je to samo dizanje tegova, poziranje, nemam pojma. Objasnite malo našim gledalcima o čemu se u stvari radi u bodybuildingu. Znači, to nije samo idem ja tamo i nastupam u ovim gaćama. Takmičarskim pozirskim. Znači, idem ja, hoću da uzmem nešto. Treba da imam neki mišić. Da, kako se i šta se radi da bi se došlo do tog mišića? Dobro pitanje. Znači, bazirat ću se na prvi deo vašeg pitanja kako privući mlade. To je takmičarski bodybuilding ekstreman sport, da vam iskreno kažem. Znači, tu je potrebno ići do nekih granica, probijati granice. Šta je bodybuilding? Razumete? Znači, pokažite nam, to jest ne pokažite nam, nego objasnite nam. Znači, šta je bodybuilding? Bodybuilding je sport. Znači, vi me non stop potencirate na tome šta je bodybuilding. To je sport kao i svaki drugi. Za bodybuilding dosta ima predrasuda i ne samo predrasuda, ima tu i opravdanih kritika. Ovo su već stvarno... Ronnie Coleman je to. Jeste. Ronnie Coleman je čist primjer tog ekstremnog. Znači, ja sam odmah i na početku rekao da je to ekstremni bodybuilding. Znači. On se bavi samo tim? Samo tim, on je profesionalac, on od toga živi i on bukvalno živi i radi samo za... Njegov svaki mišić je razvijen... Pa, jeste. On je, znači, najkompletnija građa, to jest figura bio, kažem, 8 godina zaredom. 8 godina zaredom, znači, čovjek je bio ovdje kod nas. Da, u Beogradu. Imali smo tu sreću da je... Da je došao u Srbiju, da je došao u Srbiju, jer to je stvarno veliki sreć, on vrlo malo gostuje po svetu, uglavnom gostuje po Americi. No, eto, bilo je lepo. Kako su njegove iskustva? Da li vam je on prenao neka znanja? Jeste. Znate kako, čovjek je stvarno živa enciklopedija svega što je potrebno za jednog profesionalca. Znači, on je pobedio na kupu u Bačkoj Palanci i u Mladenovu. Moram da vas ovom sad prilikom prekinem. Znači, prošla sezona bila je vrlo beričetna za Dorijan. Da. Vi kao predsjednik to najbolje znate. Međutim, pripreme vaših takmičara. Ajde, ispričajte nam malo i to. Priprema, kako se borite. Jeste. Znači, postoji ta... taktika u... Ima, i tu, kao i u svakom sportu. Kažem vam, to vam je sport kao i svaki drugi, nego eto sad u ovoj emisiji pokušavamo da ga približimo širokim masama i pričamo bukvalno o svim aspektima. Ispričat ćemo o svim ako budemo imali dovoljno vremena. Jel? Mada to je jako široka tema i ja bih ovaj put pohvalio televiziju Bačka, koja je stvarno ispratila sve naše aktivnosti. Znači, sve aktivnosti bodybuilding i fitness kluba Dorijan su ispratili, znači, novinari ove kuće. Hvala, mi se trudimo. I od početka, znači, bukvalno od samog početka, od osnivanja kluba. Hvala vam, mi se trudimo i trudit ćemo se u buduće da sve vaše aktivnosti budu ispraćene. Međutim, još jedan put, šta je bodybuilding?
Znači, šta je bodybuilding? Znači, u redu je, znači, priprema, u redu je hrana, sve je u redu. Međutim, to znači jedna psihička priprema i još šta? Pa, vidite ovako da, evo ja ću vam reći samo dve reči šta je bodybuilding i da završimo sa tom temom šta je bodybuilding. To je stil života, način života. Jer se trudi da, nešto uradi sa sobom. Jeste, da je to i cilj. Jeste. To je cilj, sigurno. Tako hvala da puno, evo, potrošili smo 30 minuta naših dragocenih. A meni je to jako brzo prošlo. Nadamo se da smo gledalcima objasnili o čemu se radi u bodybuildingu i fitnessu, a bogami i aerobiku. Poštovani gledalci, hvala vam puno i gledajte nas sljedećeg četvrtka.